Ja, sa poznate, taj imao prvo na recu. Ma hajde, šta ću, nema. Ti si izadla to. Svi su videli da je ormar pukao. Joj, šta li si ti uradila? Ma hajde, bježi, šta sam radila? Ti mi govori šta sam uradila. Ko da ja pravim nered. Ne diži mi to. Ovo sam uradila, eto što sam uradila. Ti si to sve uradila. Ma hajde, bježi, odjebi od mene. Ti si to sve uradila. Ma odjebao si. Napravila haos i slučajno se to desilo kad si ti tu. Ma nemoj mi reć. Ma nemoj mi reć. Pa kako ja? Ajmo se pamjeti. Pa samo ja i otvaram ormar. Isto, možeš nismo slova Karmine. Neću, sam me briga. Hajde, ja sam lijepa i bez Karmina. Hajde. Hajde, ko je lijep, lijep je. Ja, koliko si ti soća od mene, hej. Nisam bola, nek se ja podigla, zima mi nešto, smrza se. Elem, ljudi dragi. Iz toplih krajeva došli ovdje u kaputa i vjakne. Ljudi moji dragi. Jo, ljudi, čekajte da ja kajem. Ja sam Dubajem oduševljena. Pa Bona, to ćeš pričat drugi put. Ja sam se razbolila kad sam došla. To ćeš pričat, nemoj mi staviti noge na laptop. Pa skini, nije, to je stari laptop. Skini, to je laptop koji koristim. Pa šta sam, nisam stavila. Dobar vam dan, dobro večer ljudi moji dragi. Joj, ne smiješ progovoriti. Amira nas je lijepo ovdje dočekala. Ormar je uništila. Nešto, ne, ja spavo ljudi. Nisam ja uništila. Ja se prvo nešto gruhnu. Halo, izvinčeš ovaj se ormar, Micu. Ona je nešto tu radila. Elem, ja sam siguran da si nešto dobro popravljala to. Ali siguran. I ljudi... Pa ja kad se zakunem, ne znam, ja kad se zakunem majkom, mrtvom majkom... E, hajde da... Znači da je to 100% da... Da, da. Pipnula nisam, nego sam ušla da uzmem Offinger da objesim njegovu košću koja je bila ovdje. I farmerke. I ja kad ono nešto gru... Ja gledam šta vi! Tako sam ja kad sam bio mali smiješteo priđa kad nešto uradim. Pa ti hoš sveć da ja lažim, jel? Ne veze. Uglavnom ljudi uništila je... Ima veze! Uništila je ormar, treba se ovdje novi ormar pravit. Čuj, ja uništila. Znači 2000 maraka novi... E ba baš me briga, eto. Koje će sačekat apsolutno neka bolja vremena. Neće, boga mi ovo će neko se naći da se ovo napravi. Nađi pravi, ti izgled pogrkala, ti ćeš ga... Ma ajde odjebi ba, ne zajebaj me, materi. Izgled pogrkala, ti ćeš ga i napraviti. Ja šta ću, evo se trčim, jebe se mesec. Ja ga plaća ti pravi. Ovdje nema moji stvari, možeš sve ovo uzeti, sjekiru donesi, bubni ga. Slušaj, ti si ga krtnula, ti ćeš ga i popraviti. Aha, hoću. Ja šta ću. Šta danas radimo? Danas snimamo isprobavanje slatkiša iz arapskih slatkiša, recimo to tako. Gdje mi donesemo te u jednu vodu da se napijem, ne mogu ustajati odavljati. Ej! Evo je tu na stol. Nisam ni sjela počuti me zajebalat. Elem, vidite koliko ih ima. Znači, ja sam se sve bojio, juj, da neće biti malo. Dobro ti je Kriptos ona rekla, uzmi i pa popravi. U moje se mami kaže, raspuo, ja sam ga sama napravila. Izvoli pa napravi. Ti se pokvarilo, ti će ga i napravi to mi. Ako si muško, izvoli, napravi. Ne pada mi na pamet. Dosta sam ja u životu pravila i mijenjala. Hvala, ti ga i napravila. Ma ne pada mi na pamet. Ja sad ljudi ne smijem spati u sobi da ne padne ormar na mene. Neće on pas na tebe, ne boj se ti. Ništa ti nemoj dva puta reći. Elem, puno slatkiša ovdje ima... Ono bi trebalo čekićem udarit dole da se razvali, da sam ga ja razvalo. Puno slatkiša ovdje ima, neke od njih je donijela Alma, naša draga. Sarhan. Evo, prvi od tih je ova kraljica. Pa nemoj to otvarat. Kamila. Kamila, pa nego šta ću nego otvarat? Da probaš. Pa naravno. Oj, jesmo gusca zila. Pa nije to gusca zila, nego da snimimo video. Pa eto, pokaži tako, čokoladni, a tu je šteta otvarat. Pa šta ću sa njom da je gledam? Pa ništa, samo pokaži. Ne stoji. Hajde, ovo ćemo samo pokazati. Znate šta ga budi? Ovo ćemo samo pokazati, ostalo ništa nećemo. U nas tamo ima slatkiša otvoreni, ovo će sad sve otvoriti stoje. Ajmo sad, pa ne vezi šta ćemo. Pa kuću s tim. Ovo je, ovo će sam miris svidjet. Nekakvi kikiriki prženi sa ukusom bijelog luka. Ooo, to je moja hrana, bijeli luk. Kako ćemo sad otvoriti? Nemo što otvoriti. Daj vam. To su neki sarapski slatki iši, ali evo dok Amira otvori, ovo isto donijela Alma Al Jaber Gallery. Jel može, Mira? Ne može, naravno. Aha, ovo je neka čokolada arapska. Ovo je onda moje. Boga mi Alma je donijela sve dobre slatki iše. First and finest camel milk. Oh my
pecan, chocolate walnut section, selection. Bijela čokolada od kamenjeg mlijeka sa pistacijama. Oh. Meni se čini da će se meni ovo svidjeti. Oh, Kamilja. Od Kamile. Kamila. Sad ćemo da vidimo ovo do Kamila. Ovo otvori, ja ću ovo otvori. Mislim da je ovo, majka, ti. Ovo nešto, da vidim kako je znači. Tako. Mm. Nema govora, začekaj, ništa ne govorim, ćeš na kraju samo reći ocjenu. Ne osjeti se bijel luk. Isti naš kikiriki. Divno. Nije slan. Divno. Jako lijepo. Ocjena od 1 do 5, 5. Ja sebi ću dat 5. Lijepo. Malo onako ljutne sekundu. Ne ljutne ni malo. E, da vidimo ovo, vidiš što je ovo fino pakovanje. Ja to ne mogu. Vidim ja pobojka. A Mira, probaš sve. Nije pojenta da se sidi. Gdje ti je sad nož? Šta vidiš po bojbu? Ono pa bijela čokolada. Meni se baš čini da je dobro popakovano. To ja mirim... U zlatu. To je ljudi, ja mirim problem što ona ništa... unaprijed kaže ne mogu. Dobro, ti je neko napisao komentar. Malo se potrudi pa probaj, nešto neće ništa biti ako probaš. E, ovo je jako dobro. Imam osjećaj taj. Sa kamiljim mlijekom. Hajde, izvoli. Ne pametuj. Very nice. Šta kažeš? Nije men. Vidite, ona ima te predrasude, ljudi, dragi. Znači, da ti nisam nego da kamenje mlijeko ti bi rekla, jo, odlično je. Vica. Ma ne lupa je. Pa, svaki ima svoj način ocjenjivanja. Ocjena 4,5. Daj malo ovako. Da vidiš kako je. Dobro. 4,5. Fino. Ja dajem vic. Onda, evo i ovo je Alma donijela. Joj, kaj će to sve otvoriti, ne mogu. Alme. Samo nešto. Almealim. To su neke palačiće. Finest palačić. Arabian sweets. Sa datulama. Sa onim... Furmama. Alma nam je donijela sve ove skupocijene. Mi smo uzeli sve one sirotine. Pa hajde, ne znamo mi, ona je duže od nas tamo, pa zna. Eh! Vidimo kako se ovo otvara. Ja moram otići, napravila sam sebi pogaču. Vidite kako je ovo upakovan. Ne da vidimo kako ovo zvuči i izgleda. Da sam ira dođe, ja ću probat. Pa ću onda ona probat. Ovo izlazi jako fino. Znači ljudi, 5 plus. Very nice. Kako je dobro. Znači, ja sam od sutra na dijeti, odnosno danas kad vidjet ću ogledate, ja sam na ishrani. U svinje sam se, žerao sam tamo ko konj. Stvarno moram da povedem računa ishrani. Sada sve sam najednu ishranu. Nadam se će biti. Dugotrajno pratite to na Instagramu, sve to. Pa kaži što sam napravila, pa već. Hajde, jel? Čekaj. Da imam jednu reakciju. Hajde. Šta kažeš, Amira? Loše ti miriše, jel? Aha. Dobre. Koja ocena? Znaš šta, ja kad jedim, bilo šta da jedim, ja ovako volim osjeti tupu slijepu u ustima. Ako mi je prvi moment ružno, jak. Pa ne možeš na osnovu prvog momenta sve da ocjenjuješ. Kako ti je to, koja ocjena? Četvorka. Meni to 5 plus ja sam dao. Eto, to da se sviđa. Onda opet i kriki neki. Kamel kriki. Ovo smo mi uzeli.
To će sve po ovog zraka. Proizvedeno u... Ne vidim gdje. Da možemo dostra koliko ima sa kiša. Pa što ćemo? Ne otvaraj ga skroz. Sad slano, sad slatko. Šta kažeš? Trojka. Mirica, bez veze. Nijeku zani mirica. Bukvalno. E, onda mi je rekla, hajmo uzeti ovo. Kri kri se zove po njih kriki. Kri kri. A majka. Znate šta? Open here, evo kažeš. Ovo je najbolji kri kri, vidite, ja napravila se malo pove. A ću vam te pitati kako sam napravila. Pa rečim kako sam napravila. E, da ima kakav... A majko! Šta je to oko glave, dječji? A majko! Daj meni jedno, tebi jedno. Vidite li koliki ih kriki kod njih? Šta je ovo? A ovo nije kikirike, ovo je unuca kikirike. Ajde, reći što kako, koja ti nema? Dvojka. Isto nije. Ono, vidite žita, nikakvog ukusa. Ne sviđa mi se. Ništa posebno. Ali pojed se mora, sve otvara. Ovo je neki, ovo nije arapska, ali sam ja uzet, hajde. Ovo je nekakav sigurno... Singapur. Hajde i ovo prvamo. Nema vezi. Iako nije arapsko, da vidimo kako je. Jako je teško tam naći, sada sam rekao, ali ono, molim te da mi ti doneseš šta. Jako je teško naći, bilo šta arapsko. Da mi da ovo, molim te. Da vidim. Ovo je petica. Very nice. Odlično. Ajde. Prvo, nasrtana je panda. Neće se okusira. Te mora pomozi malo. Topi se. Minuta je punjena rozim. Jagodom. Tebi. Već sa meni. Onda. Vidite ovo ljudi. Ovo je neka sirotinja tamo kod njih. Tipa... Ko će to pojeti? Kokos, coconut bar se zove. Došao i ti ti ovdje namiriš to. Šta je to? Ne mogu ja ovo kokos. Možeš, možeš. Ovo je sami kokos. Šta kažeš? Mislim, ja volim kokos, al... Ja volim kokos, ovo je nekakav čudan miris. Maaa! Za mene jedinica. Grozno. E? Ovo je sa sirom arapski, nekakav isto taj... ...kranjići momenat. Stani, bolam, nemoj mi papovat sad. Jesi naporna? Ljudi, dragi, jesi naporna žena. Šta pakuje, ženo draga? I meni kaže, ti si ormar pojebao, možda si ga i ti pojebao, pripremu izvršio i mene samo dočekalo. Nisam bolj. Pa ja, eto, pa nisam ni ja. Ko bi išao na što? Deba, aj šuti. Ovo je fina. Ovo li si, meni je okej, ono, neka četvorka. A vi ti ja što gleda. A tebi kakav je, Amira? Pa tako, jedna četvorka. Ovo ne moram ni probati, tačno znam kako je, evo i vi znate sigurno. Ovo je nekakav onaj biskvit. Tako da, it's fine. Ovo sam uzao i ovo mi se jako sviđa pakovanje, zato sam i uzao. Ovo su kao neke... Ima tri pakovanja, jel? Ovo su kao neke datule, ali sa... Da vidiš, kokos. Malina i pistacija. Ovo pistacija. Ovo mi se vidio zbog pakovanja jako. Eto, jedno otvor, ne moraš ali... Boga mi je ovo skupo dosta. Pa to su hurme.
bijela čokolada, sve ćemo ih otvoriti. Ovo izgleda padaju na guzicu. Ljudi. Ovo su hurme. Hurma, malna u sredini hurme. Kako je dobro. Ali malo pakovanje, sam dobro svi. Pa sipa. Pet za me. Tebi? To je slatko. Ne znam, je ovo preslatko. To je stiška. Ma šta je, svaki dan pravo na svoje mišljenje. Šta hoš, sve otvoriš, šta će ti? Znaš da su hurme i to. Povuče zraka. Kad otvoriš, povuče zrak i možeš ga baciti. Ima to je stiška. Pa zato sam i uzeo. Pa poslušaj meni. Zašto smo ovo uzeli, ja? Da ti pokaš kako se to zove. Ovo nije arapsko, libanonsko je. Ale. Al-Amira. Al-Amira el-Lebnania. Leblabije. Joj. Znači ova malna je savršenstvo. Nikad je prižvaka, šta je ovo? Da vidimo kako je Amira, sigurno nekakva kršina. Nisam ja, boga mi, kršina. Nije, boga mi, šta hoćeš, vidi. Amira svašta ima. Možda je ovo sjeme da sede, evo isto sjeme. Ništa ne valja. Ovo mi se, Amira, trica. Ovo je sjeme. Trica, ali sad neće sad buna jest. Ne mi reći koja je ocena. Pošto je moje ime pit. Uff, ništa mi se ne sviđa pit. Onda... Hurme. Hurme, mislim ovo ne imamo, pa da otvaramo. Znamo kakve su hurme, ljudi inače, to je kod njih najpopularniji slatkiš i stvarno su, većina njih vrhunske, evo su neke... Nih to obične hurme, to su hurme u... Premium. U bijeloj čokoladi, sa lješnjakom unutra, sa pistacijama, sa... Mislim da su ove savršene što sam ja uzeo tamo, šta je ovo? I to su hurme sa pistacijama. Evo, ovo nema potrebe, isto tako da otvaramo. Tačno znamo kakve su vrhunske, odmrna cena 5 od 5. Meni su pistacije u slatkićima. Pa možda jedna od omiljenih stvari, tako da savršenstvo, bukvalno. Evo ih bijele datule, koje smo probali malo prije, samo u drugom pakovanju. Savršeno. Ljudi, nije datule, nego hurme. Hurme. Isto tako ove s kokosom, evo mi smo ih probali tamo i donesemo cijelo veliko pakovanje. Da ne otvaramo ovo jedno, probat ćemo tamo, uzeli smo jedno veliko pakovanje koje smo nalazi sve ove. Onda... Aha, evo, tu smo otvorili tamo već, a ne znam gdje nam se nalazi. Otvorili smo tamo ove sa rubi čokoladom. Rubi čokolada vam je ona roza čokolada, fina jako. Evo vidite. Evo, probamo i ovo. Evo vidite, ima svakakvi boja. Plava, sve su ovo hurme. Žuta. Evo ovo da probamo prvo. Šta je tu? Čekaj, čekaj, čekaj. Crna! Nićemo to da im pokažemo, žen. Joj, he, hiljad ukusa mi ustima. Pa tu je fazon. Evo vidite kakve su ovi. Roze. Stvarno vrhunski ukus. A šta si mi ovo sad dao? Otvorio nešto, opet. Sviđa se smo ovo jela. Dobavim. Peđa, peđa. Šta ti kaš? Kako je, pa mi mogu prozvratim, stani. Ti imaš svoje zube, ja imam socijalo. Groznice. Ja groznica mi znam. A ljud dragi, kaže neki dan, nešto me mjehur boli. A ja joj kažem, kad je bilo dobavio, nemoj se kupati umoru, hladno ti mora. Nije, još sad kada se mami kaže. Neću, neka nije hladno more, uživam ja. E, eto ti sad, mjehur. Pa šta mogao si ti u bazenu zaraditi infekcije? Nisam u bazenu, nije to infekcija, to je upala. Znači, nisam u bazenu mogao zaraditi upalu zato što u bazenu topla voda. Eh, ljudi, dragi,
Ne sviđa mi se ova hurma. Meni savršeno. Ovo je kao štruda neke sa datulama. Kod njih je sve te hurme, joj ne mogu. Ne, ne mogu. Toga je 3, 2. I ljudi moji dragi, to je u konačnici to. U suštini, meni se jako sviđaju ovi arapski slatkiši, pošto svi imaju hurme, ja hurme volim i savršeni su. Moj favorit je ovo, Almenalim, savršenstvo, bukvalno, i ovo. Eto, ta dva su moji favoriti. Koji su tvoji favoriti? Meni su hurme, brate, ovi. Evo ovi. Sve hurme. Hurme su im sve iste, samo što su različiti ukusi unutra. Negdje je pistacija, negdje je lješnjak, negdje ovo je badem. Ovo su najpoznatije kao hurme, tamrah. Imate ih u razno raznim i bojama i okusima. Ukoliko idete tamo, samo ganjate ove ljubičaste. Savršene su. I to vam je, ljudi moji dragi, otprilike to. Ono što vas čeka narednih dana u videima je cijena u Dubaju, kako smo ostali u Dubaji, sve citi detalje oko putovanja da se što lakše organizujete i time ćemo onda i završiti Dubaj ovim i tim videom. Dosta smo izbacili videa što se tiče svega toga. I eto, to vam je otprilike to. Šaljem vam puse. Neće Boga mi završiti, ljudi, da vidite kako je lijepo. To je raj na zemlji. Fantastično. Doduše, ja nisam nikad puno putovala, pa meni je to raj. Eto, ljudi dragi, šaljem vam puse, ovdje još... Ja, nismo im rekli, pokazat ćemo im šta smo kupili sebi u Dubaji. Ma ništa posebno, vali. Pa nema veze, pokazat ćemo im. Eto. Dobro. Eto. Oni to vole, ako volite, pišite šta hoćete da vam pokažemo šta smo kupili i mi ćemo vam pokazati. Okej. Hoću reći šta je meni Mirza kupio. Ja nisam ništa kupila. Dobro. Eto. Šaljem vam pusu. Eto. Sutra sam, od sutra sam nekvani, poželjte mi sreću, nadam se da će izdržati i... Danas smo bili isto drogirani. Ja spavala, hrkala, rasturala. I ustala i napravila haos. Ma nisam ja napravila haos. Eto, ljudi dragi, ljubimo vas, hvala vam puno što ste gledali i čujemo se i vidimo opet. Hajde, čao. Hajde, čao.